Malo ko je očekivao da će nam sredina avgusta doneti jesenje vreme, ali to je slika koja je obeležila vikend za nama. Tradicionalno najposećenije izletište Avala ipak je bilo, bez obzira na temperature, i juče raj za odmor. Jesen je preko noći stigla na Avalu. Na 122. metru tornja činilo se možda čak i zima. Ipak to nije sprečilo da liftovi rade punom parom. 40 sekundi kasnije na Vidikovcu zatekli smo neočekivano mnogo ljudi. Došli smo u gostu u Beogradu pa da prošetamo ujedno na Avali. Domaćini su vas doveli pravo na toranj? Da, na toranj. Kako vam se dobro? Prelepo je ovde. Oduševljeni smo. Odakle ste? Kraljeva. Meni se ovde dopada zato što je visoko. I mogu da gledam ovde veliki pogled. Pomalo hladan dan za porodični izlet na Avalu. Jeste, ali prvi dan slobode. Tako da, ga iskoristimo bilo kako. U podnožju tornja čekala nas je Cica, čuvena maskota Avale. Dan nakon bombardovanja došla je na ruševine nekadašnjeg tornja i od tada je tu, već punih 18 godina. Možda se neke mlađe generacije ne sećaju koliko i ona, ali lekcije iz istorije dobro su savladale, a znanje prenele i na goste iz Švajcarske. Nažalost, nismo imali dovoljno vremena i zbog vremena i oni moraju da nastavljaju put, pa nismo mogli mnogo toga da obiđemo. Ali o Avali ispričali smo im ono najosnovnije i o tome kako je ponovo izgrađen toranj. Lepo je, dopalo mi se, pošto nikad nisam bio, u stvari dolazim svake godine ovde, nikad nisam bio u Beogradu, nikad nisam video te stvari, to lepo stranu Srbije, da kažem tako. Oni u nešto boljoj kondiciji, umesto liftom, do najlepšeg pogleda na Beograd stigli su peške. Ko je u najboljoj kondiciji? Ćerkić. I Sinčić. On je u najboljoj kondiciji. On, neumoran je. 10 koraka ispred vas sigurno uz ove stepenice. Godinu i po dana, ali je u većoj formi nego vi. Ja sam vodič turistički. Bili smo na tornju, znači, ova dvojica, njih dvojica su popeli gore. Bili smo na Vidikovcu, gledali su grad. Ovo mesto je mnogo lepo. Nadam se da će i moja porodica i prijatelji uskoro doći. Volim ovu zemlju. Moje srce je ovde. Kraj spomenika neznanom junaku sreli smo i petogodišnju Zoju i godinu dana mlađeg Baneta. A šta ti se najviše dopalo danas? Ali te kokice? Ne. Nego? Ona kad sam se popela tamo gore. Šta ti se gore dopalo? Onaj spomenik. Evo, Bata te zove da skačete zajedno. Kako vi to skačete? Odgovor nismo dobili. Igra sa mlađim bratom bila je preča. I baš oni pokazali su nam koliko je malo potrebno da dan bude bolji. Dovoljno je izaći u prirodu. Dobro raspoloženje i najlepši pogled na grad samo su bonus. A onda nam ni kiša, ni vetar, ni letnjih 17 stepeni ne mogu ništa.